Na član 3. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Boško Obradović, Dragan Vesović, Marija Janjušević, Srđan Nogo, Zoran Radojčić i Miladin Ševarlić. Da li neko želi reč? Kolega Vesović, izvolite. Hvala, gospodine predsedavajući. Gospodo ministri, amandman tehničke prirode sa željom da član izgleda logičnije. Izbacili smo naime jednu reč, međutim manje je važno, možda to niko nije ni pročitao. Ono što je mnogo važnije jeste da zbog našeg rada na ovaj način nećemo imati vremena da govorimo o Zakonu o visokom obrazovanju, Zakonu o profesijama od posebnog interesa za Republiku Srbiju. Ja zaista koristim priliku da uputim apel i vlasti, a sa svoje strane ću pokušati to da uradim u opoziciji, da jednu lošu praksu sklonimo, da bi možda neke zakone koje i predlozima amandmanskim od strane opozicije možemo da popravimo i učinimo boljim, učinili boljim. Ministre Đorđeviću, trudili ste se malopre da nam objašnjavate i dosta ste pojasnili, zaista ja sam vam na tome zahvalan. Međutim, meni ostaje jedna stvar svih ovih dana neodgovorena, a ona zaista interesuje i rodbine preminulih penzionera u roku od kada je ovaj zakon privremeno važio i sve one penzionere koji su sada u teškom zdravstvenom stanju. Da li se uopšte namerava i da li će Vlada preduzeti na ma koji način, u skladu sa očuvanjem finansijskog sistema zemlje koji je odista bio narušen, neke korake da ono što je za 4 godine penzionerima oduzeto vrati? Mi smo pričali o sumama novca, pričali smo koliko je to kome je penzija smanjena bila 5.000 puta 48 meseci, onima koji je 10.000, nažalost oko 150.000. Privodite kraju, kolega Hoću, Vesović. hvala gospodine predsedavajući, još jednu rečenicu. Oko 150.000 tih naših sugrađana nije više među nama i njihove rodbine su me molile da postavim ovo pitanje. Hvala.